I svi ljudi u Amerikoj kući pozdrav s djece, vaspitači, vrtića, pomorski svet. Od nas i naše drugare jedno veliko hvala. Dali ste čvrsto obećanje, bit će nam sretno odrastanje. Hvala vam što brinete se nas male ljude, da naše djetinjstvo brezbrižno bude. Ovim rečima mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz Pirota počeli su obeležavanje Dečije nedelje. Moje pravo da živim srećno i zdravo za odrastanje bez nasilje, slogan ovogodišnje Dečije nedelje, a obeležava se u brojnim ustanovama širom Srbije. Želim da se zahvalim svim institucijama koje se brinu o deci i svim pojedincima, naravno i svoj deci koja proživljavaju svoje lepe trenutke, nadam se, u gradu Pirotu. Meni od svih funkcija najviše prija da budem zaštitnik prava deteta i uvek u oktobru na početku se radujem ovom prijemu i radujem se Dečjoj nedelji i radujem se mnogobrojnim aktivnostima koje se događaju tokom Dečje nedelje. Svake godine ljudi koji se brinu o deci izaberu zaista pravi slogan i ove godine moje pravo da živim srećno i zdravo za odrastanje bez nasilja je takođe pravilno odabran. Zaista bih voleo da sva deca u Pirotu prožive svoje detinjstvo bez ikakvog nasilja, sa puno lepih trenutaka. Prva nedelja oktobra je, kao što znate, tradicionalno već posvećena deci, manifestacijom Dečja nedelja, kroz veliki broj aktivnosti, namenjenih upravo deci, a radi unapređenja kvaliteta života dece, poboljšanja položaja dece u porodici, školi, okruženju, zaštite dece od nasilja u svakom obliku, bezbednosti dece, sa ciljem da tokom cele godine deca budu centar naše pažnje i brige. Tokom trajanja Dečje nedelje, predškolska ustanova i Pirotske osnovne škole pripremile su brojne aktivnosti. Biće uključene i Narodna biblioteka Pirot i Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Mi građani Pirota smo srećni u tom pogledu, jer se u našem gradu posvećuje pažnja aktivnostima vezanim za razvoj dece. Ovo vam govorim, deco, vama, jer vreme brzo prolazi i vi ćete već za nekoliko godina odrasti i neki od vas će možda raditi ovde, a neko će možda sedeti i na mom mestu i otvarati Dečju nedelju. Zbog toga je važno da znate i poštujete svoja prava, ali i obaveze. U sklopu obeležavanja Dečje nedelje, pirotski mališani sutra će posetiti našu medijsku kuću i upoznati se sa načinom rada televizije. Dečja nedelja traje do 7. oktobra.